Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Reč na reč, moje ime je Zoran Stanojević, a večeras razgovaram sa prvim potpredsednikom Vlade Srbije i predsednikom Srpske napredne stranke Aleksandrom Vučićem. Gospodine Vučiću, drago mi je da ste večeras na javnom servisu. Hvala vama i pozdrav svim vašim gledaocima. Pre desetak dana okončana je rekonstrukcija vlade koju ste vi inicirali i najbolje se oko nje zauzeli. Kada ste pozivali u vladu ljude od kojih je bilo onih sa kojima nikada niste sarađivali, ne znam da li ste ih uopšte poznavali, jeste li im obećali da će dobiti dovoljno vremena da se dokažu? Ne. Obećao sam im da će se suočiti sa svim mogućim oblicima i vidovima destabilizacije i njihovog rada, našeg rada, neretko i države. Obećao sam im da će svakako videti jasno i okusiti sve moguće probleme sa kojima se Srbija suočava. Rekao im da neće biti ni malo lako, ali da uz veliki napor, veliki trud i rad moramo zemlju da pokrenemo. Želim građanima da kažem, pošto je bilo mnogo, naravno i vama, pošto je bilo mnogo neistina koje su neki tako tečno izgovarali, a da nikada istinu na takav način nisu izrekli. Čini mi se da rekonstrukcija je nešto što traje uvek. Ako želite da unapredite svoj rad, ako želite bolje svoje zemlje, ako želite bolje svojim građanima i svom narodu, uvek gledate koga ćete da zamenite, kako da popravite neki šraf koji ne funkcioniše na najbolji način. Svako od nas je samo u velikom zupčaniku šraf koji mora kao podmazan da radi da bi Srbija mogla da ide napred. I to nije trajalo predugo jer smo mi radili sve vreme. Za razliku od onih koji su s toplih mora nam poručivali kako se dugo bavimo rekonstrukcijom, mi smo donosili važne i teške odluke za ovu zemlju. I ono što mislim da ova vlada po čemu je prepoznatljiva i zašto uživa, pretpostavljam, podršku većine građana danas, iako je u Srbiji sve najlakše srušiti, lako blagati, to je zato što vlada donese odluku i stane iza te odluke čvrsto, jasno, makoliko ta odluka bila teška ili nepopularna. Bilo da je reč o političkim pitanjima, bilo da je reč o ekonomskim pitanjima. Kada smo pravili vladu, napravili smo jednu vrstu revolucionarne promene. U vladu su ušli ljudi u najznačajnija ministarstva koji nemaju veze sa političkim strankama. A to možda bude i rizik, jer nemate pravu kontrolu nad njima kako imate nad partijskim članovima. Ali nije pitanje kontrole nad partijskim ili nepartijskim članovima, već je pitanje šta je to što možemo da uradimo za našu zemlju. I mi smo te ljude birali i po biografijama i po energiji koju unose. I moram da kažem da, naravno, ja nisam imao dovoljno vremena da razgovaram sa mojim stranačkim prijateljem Igorom Mirovićem ili dva ili tri puta sam imao sastanak sa gospodinom Glamočićem, ali sam mnogo vremena proveo sa Krstićem i Radulovićem. I sutra ćemo provesti najmanje 6 ili 7 sati zajedno, radeći na programu vlade i na merama koje moramo da preduzmemo. Ali vidim jednu izvanrednu energiju, jednu veliku želju da počnemo stvari da menjamo i veliku odgovornost. Lazar Krstić je mlad čovek, ali izvanredno odgovoran i zahvalan sam nekim ozbiljnim ljudima koji su večeras pokazali svojim mišljenjem da mogu da se suprotstave pokušaju destabilizacije, ne samo novih ministara. To ponekad zvuči politički patetično. Već rekao bih razaranju svega u državi. Mi nikakvu meru nismo predložili, nikakvu meru nismo doneli. Već je krenulo po svim novinama plašenje naroda i plašenje građana merama koje treba tek da se donesu. A to je uobičajeno u Srbiji? Pravo ste, uobičajeno u Srbiji. U Srbiji postoji kod nas Srba ili kod građana Srbije, da ne izgledam Srbe na bilo koji način. Dakle, postoji jedan običaj da negativistički pristupamo svemu. U stanju smo da kritikujemo sve. U stanju smo da kritikujemo i Novaka Đokovića, zato što mi bolje znamo šta je paralela forehand ili backhand nego što zna on. I pre nego što smo bilo šta videli i pre nego što je bilo ko mogao nešto da uradi. I ovo sam rekao zato što ću ja večeras da govorim samo o negativnim potezima i negativnim stvarima koje ćemo da preduzmemo. Zašto? Zato što hoću da skinem tu vrstu
problema sa kojima će se suočavati Krstić i Radulović i dobro je da ljudi u tom slučaju osuđuju mene, a ne njih. Zato što situacija u našoj zemlji je toliko teška i mnogo teža nego što mnogi misle, nego što su mnogi govorili. I ja ću, doneo sam neke podatke da vam kažem, koji će se više bližiti onome što govori Fiskalni savet nego što govori neko drugi. Ali pre nego što odemo do tog dela koji sam svakako predvideo, samo nekoliko strateških pitanja da razjasnimo. Pre svega, da li ovaj sastav vlade odgovara politici i snazi Srpske napredne stranke? Vi ste sada odgovorni za neka ključna ministarstva, imate nove poluge moći koje niste imali u prethodnih godinu dana. Mene ne interesuje ta vrsta moći i vlasti i koliko... Ali je imate, da vas interesuje ili ne interesuje, vi je imate. I koliko god da pokažem da me mnogo više zanima rezultat i napredak Srbije, podsjetiću vas da sam bio jedini koji je de facto podneo ostavku i više nije ministar. Ministar odbrane, jednog važnog, velikog, dobrog, uređenog sistema, veoma u kojem možete napraviti odličnu promociju za sebe, za političku partiju kojoj pripadate, zato što prosto nisam mogao da stignem, nisam mogao to sve da obavim, nisam mogao da zadovoljim na tom poslu. Ni to nije bilo dovoljno. Šta god da sam uradio, kako god da sam uradio, uvek bi ljudima smetalo, izlazili bi u javnost sa pričom o velikoj koncentrisanoj moći, o tome kako sam za godinu dana, iako nisam ni premijer, ni predsednik, prikupio sve u svoje ruke, a sad želim da kažem koji su to razlozi, zašto se to radi i ko to sve radi. To sve rade i govore poredeći me otprilike sa Lenjinom kojem je bilo potrebno mnogo godina da bi uspostavio takvu vrstu moći koju meni pripisuju ili Mao Tse-tungom kojem je bilo potrebno 10 godina da bi takvu vrstu moći pokazao. I čini mi se da Pinokio nije bajka, svi oni koji takve stvari i takve reči izgovaraju imali bi, prepoznavali bi se po metar dugačkom nosu. Međutim, zašto to rade? To rade političko-tajkunsko-kriminalni lobiji koji su videli da konačno Srbija postoji kao država. Da ona nije kvazi država u kojoj mogu sve i svakoga da kupe. Za dinar, dolar, evro, za šta god hoćete. Da Srbija više nije neozbiljna i neodgovorna država u kojoj ćete da se ponašate na način da građanima nudite veselje poput maturskih ekskurzija, a ne odricanje i ne teške mere i ozbiljne promene. Ja mislim da oni koji danas pokušavaju u Vašingtonu, a reč je o najmoćnijim tajkunima ove zemlje, Vašingtonu, Londonu, Briselu i Berlinu, želim da im kažem da znam šta rade, preko najpoznatijih i advokata, lobista i mnogih drugih, da me predstave kao balkanskog Putina ili Janukovića, a da sebe predstavljaju kao slučaj Timošenko, Hodorkovski ili ne znam kakav, da mnogi drugi to rade u našoj zemlji pokušavajući da međunarodnu javnost, posebno zapadnu javnost, okrenu i protiv stranke koju vodim i protiv vlade u kojoj se nalazim, na način da mislim da samo potcenjuju i građane Srbije, moram da vam kažem, potcenjuju i mene. Potcenjuju zato što ja ne mislim ni da im se predam, niti mislim da dozvolim da laž postane istina i da besmislice lako zagospodare Srbijom. Ali možete da se umorite, recimo, u toj borbi? Neću da se umorim zato što cilj koji sam postavio ispred nas i ispred sebe je mnogo veći i važniji od cilja koji su oni postavili pred sebe. Njihov cilj, cilj političko-tajkunsko-kriminalnih grupa je uništiti nekog Vučića. To je običan čovek istog imena i prezimena i nije baš neki strašno veliki i strašno težak cilj. Moj cilj je mnogo ozbiljniji, mnogo odgovorniji i svu svoju energiju i svu svoju pažnju posvetiti tom cilju. I želim da kažem da mislim da vlada ima šansu da uspe. Želim da kažem da meni nije problem da budem na bilo kojem mestu, jer mene ne zanima funkcija, mene zanima posao. I takođe mislim da bi bilo nefer da kažem da gospodin Dačić strateški nije ispravno vodio politiku u prethodnih godinu dana. Ja sam mu to rekao nekoliko puta, mi se razlikujemo u mnogim stvarima, ne pripadamo istim političkim partijama, ali ja bih bio nekorektan i nefer čovek kada bih rekao grešio si
po pitanju spoljne politike, grešio si po pitanju unutrašnje politike, mislim da nije. Dogovarali smo se oko svih stvari, svih velikih stvari naravno, svih važnih stvari, odluke donosili zajednički i konsenzusom. Kao i sa gospodinom Dinkićem dok je bio deo vlade. To znači da je Srpskoj naprednoj stranci sada u interesu da ova vlada izgura pun mandat? Ja mislim da je u interesu Srbije da se to dogodi. A da li će se to dogoditi, to nikada ne znate. Ja nikada nisam to ni rekonstrukciju obećavao kada su svi tvrdili da će se završiti postavljanje Vučića za premijera. Iako sam ja 10 puta rekao da mi to ne pada na pamet i da to može da se dogodi samo posle nekih eventualnih izbora. Onda su svi rekli i to znači Vučić najavljuje izbore. Ali to znači da potvrđujete ono što sam rekao. Nekima je cilj, kažete Vučić je kriv za sve, šta god da se dogodi. I kad Stršljenovi nekoga napadnu, i kad se dogodi automobilska nesreća, i kad izađu poljoprivrednici pa traže da država koja nema pravo da to radi interveniše na tržištu, ili šta god da se dogodi, u redu je da je Vučić kriv. Ili ova poslednja besmislica da je Srbija kriva ili šamar vladi Srbije za odluku Evropskog parlamenta. A besmislica, želim građanima to da kažem, pošto ljudi to... Govorite samo konkretno o čemu? Pričamo o ovome što su rekli za odluku Evropskog parlamenta o mogućnosti sprovođenja, uvođenja viznog režima odnosno, za zemlje zapadnog Balkana. Viza tome, znači tako da je sistem uvođenja ponovnog viza bude lakše tako nego sada. Želim da kažem ljudima u Srbiji da je reč o pitanju koje mi rešavamo. Rešavamo mnogo uspešnije nego prethodna vlada. Vidio sam da su neki neodgovorni ljudi iz opozicije to prebacili vlade Srbije, a ljudi u Srbiji moraju da znaju. Mi smo za 11 puta smanjili broj azilanata, lažnih azilanata, u odnosu na period od pre 3 godine. Za 11 puta smo smanjili taj broj. Eto koliki je naš napredak. A reč je o tome da lica najčešće romske nacionalnosti odlaze u zemlje zapadne Evrope, a kako, izvinite mi, to da sprečavamo? Osim merama kojima smo do sada sprečavali. Osim merama koje smo zajedno sa Evropskom komisijom preduzimali u Srbiji. I gde je tu krivica vlade Srbije? Gde je tu šamar vlade Srbije? Uzgred, ništa se nije dogodilo i neće se dogoditi. Dakle, to je bio još jedan način, kao i mnogi drugi načini, kao ta priča o tome kakvi će biti sve porezi strašno veliki i strašno teški, a da mi nikakvu odluku doneli. Tu, izvinite, pročitao sam to večeras, mislim, Dušan Mašić negde rekao, o to je najstrože čuvana tajna u svakoj zemlji. Ako nas to novine objavljuju, iako pojma nemaju šta će biti koja mera. Ali ja vam sad kažem, pojma nemaju. I koga briga? Važno je da je panika uneta u javnost, kao sa pričama kako se bolesnici vezuju za radijatore u bolnicama, i važno je da se ljudima kaže, pa tamo na vlasti su nekakvi ludaci, poremećeni ljudi, a pogledajte, mi izmučeni narod moramo takve da trpimo. Ako to ljudi misle, ja nemam problem sa tim. I nemam ni želju, ni potrebu da ostajemo na vlasti večito, pošto smo na vlasti godinu dana, za razliku od nekih koji izgleda još ne mogu da se pomire sa činjenicom da nemaju sve dizgine moći i vlasti kao što su ih imali do juče. Sad samo tu, pošto ste spominjali prethodnu vladu i krivicu, dokle ova vlada ima pravo da krivi prethodne vlade za loše stanje u zemlji? Da li ovih godinu dana dovoljno vremena da počnete da preuzimate odgovornost i da krivite sebe za nešto što nije sprovedeno? Za mnoge stvari krivimo sebe već sad. I nikada nismo to zasnivali na krivici prethodne vlade, ali nemojte, molim vas, da ne kažemo narodu istinu. A ja ću pokušati kažem i šta je naša krivica i po pitanju ekonomije i po pitanju drugih stvari. Ali ću reći i šta je krivica nekih drugih. Mi smo negde 2008. i 2009. pošto smo već u prethodnim godinama krenuli zemlju dramatično da zadužujemo i kada nam je rastao fiskalni deficit iz godine u godinu, a od 2008. imamo pad bruto društvenog proizvoda za 0,5% na godišnjem nivou. Ove godine to nismo imali, imat ćemo rast. Prvi put posle 4 ili 5 godina. Imali smo zaduženje, imali smo 30% BDP-a, javni dug, onda je došao posle samo 4 godine na 65% BDP-a. To je jedno katastrofalno stanje, ljudi moraju da znaju o čemu se radi. Sledeće godine, pročitat ću vam tačan podatak, 2014. godine, moramo da na otplatu kamata potrošimo 114 milijardi 800 miliona, što je tačno 1 milijardu evra. Ja pitam vas i pitam građane Srbije, a gde mi to zarađujemo 1 milijardu evra? A kako ćemo to da zaradimo? Evo ja pitam vas gde ćete naći tu milijardu evra samo za dug, a onda vam treba još najmanje 1 milijarda i više da biste uopšte Srbiju držali u bilo kakvom stanju. Treba nam za penzije i socijalne transfere još 6 milijardi i 200.
za penzije i socijalne transfere. Govorim naravno na godišnjem nivou. Pričamo o konsolidovanom budžetu. Dakle, na takav način. E sad, pošto sam rekao ovome, 2009. smo imali situaciju u kojoj je Srbija bilo jasno da se nalazi kao Grčka i Španija. Ali mi smo to prećutali narodu. Lagali smo narod. Nismo rekli ljudima da je vreme za teške i bolne reforme. Ne volim tu reč. Hoćete radikalne revolucionarne promene. Mnogo je bolja sintagma. Rezove. Još bolje. Dakle, tad je bilo vreme za to. Ali neko je hteo da kaže, pogledajte šta se zbiva u tim zemljama kao da smo mi bolji i ozbiljniji od njih, a kod nas takve stvari nema. I onda smo trošili sve ono što nismo zaradili. Nigde ništa nismo radili, nigde ništa nismo zaradili, a trošili smo. I došlo je vreme na naplatu. To mi je kao kad neko od nas uzme jednu, pa drugu i treću karticu iz banke, revolving, pa plaća drugom karticom prvu karticu, pa trećom plaća prve dve kartice, ali znate, dođu sve tri na naplatu. E, nama je došlo sve na naplatu. Sve je došlo na naplatu. Šta to znači? Ćete uzeti četvrtu karticu? Nećemo da unosimo četvrtu karticu. A kako ćete? Ćemo, znači da će, nećemo moći lako... Ko će lako... platiti onda tu cenu tih kartica? Hoće li najveću cenu platiti oni koji su, da se izrazi metaforički, već kosti, kože, njih će ti rezu i vjerojatno najviše zaboleti? Sve će nas boleti. Ali njih više. Pretpostavljam one koji su socijalno najugroženiji. Ne, upravo ćemo pokušati da ne boli to socijalno najugroženije. Upravo ćemo pokušati i zato donosimo mere da socijalno najugroženije to najmanje boli. Šta su te mere? Šta će one svakako biti, a onda ću reći vam dodatno. Svakako ćemo, nesumnjivo ćemo morati da napravimo bolji biznis ambijent za sve ulagače u Srbiju. To znači da se ne čeka na građevinsku dozvolu po godinu, dve i tri u Srbiji, nego da to možemo da završimo u roku od mesec i po dana najkasnije. Morat ćemo donosimo novi zakon o radu i razgovarat ću sa sindikatima u ponedeljak. Možda ćemo se složiti, možda se nećemo složiti. Kako da vam kažem, mi to moramo da donesemo. Tačka. Ne zato što nas neko tera, nego zato što je to uslov opstanka Srbije, uslov napretka biznisa. Mi moramo da gradimo zdrav biznis. Dosta je bilo bolesnih stvari. Što to znači? Dosta da ćete, je bilo da će se lakše održavanje otpustiti? Po svaku cenu. Ne kažem da će se... Pa, izvinite, to kad vi na takav način predstavite, ja mislim da je to loša poruka za sve građane. Prvo mi je, ko će da otpusti dobrog radnika? Ko će da otpusti nekog vrednog? Pa taj ko je dobar i vredan, kako će da ga otpusti kad on doprinosi stvaranju profita u njegove firme? Svako za sebe misli da je dobar i vredan. A ja, mene ne interesuje šta misli svako, nego šta misli onaj koji održava tu firmu, a onaj koji je gazda, on najbolje misli o svojoj firmi. I tako bi trebalo se ponaša i država. Znate, ne može, možete, svaki čovjek o sebi misli sve najbolje. Dekart je davno rekao, racio je nešto što je najbolje raspoređeno među ljudima, svi misle da ga imaju dovoljno i niko se ni sa kim ne bi menjao. Ali zato postoje neki objektivni kriterijumi. Postoji tržišna privreda i zna se. Ko doprinosi, meni to odgovara, ne radiš ništa. Izvini prijatelju, ima drugi posao pa ti ćeš, velika si zvezda, uradit ćeš to na bolji način. Ali naravno, neće to ići ovako brutalno i ovako bukvalno, ali će morati da se jasno stavi do znanja da u Srbiji uspostavljamo zdrav sistem koji hoće da zarađuje. Ne sistem u kojem ćemo jatu da uplatimo 40 miliona evra svake godine, već sistem u kojem ćemo iz jata da izvučemo 5 miliona evra za poreze za našu zemlju, a oni će da zarađuju još 5, 10 ili 15 miliona evra. To je sistem za koji se zalažemo, to je jedini sistem koji može da opstane. Ako vi mislite da je moguće da ovako bolesno stanje u državi možemo da produžimo. Pa mi, ljudi, za subvencije sledeće godine moramo da isplatimo 1 milijardu evra. Od toga za Železaru 160 miliona, za Železnice 200 miliona, za Srbija gaz 200 miliona. I ja sam ne znam zašto još treba da isplatimo. A ko je to zaradio u Srbiji? A gde je to neko zaradio? A ko će to da vrati? Pa mi to moramo da presečemo jedan put i zato ćemo ići i u poresku reformu. Zato ćemo ići na to da olakšamo zapošljavanje. Videćemo da li sa tim možemo da krenemo odmah ili ćemo da stvorimo sve preduslove za januar ili februar sledeće godine. Zakon o planiranju i izgradnji. Dajte da olakšamo biznis. Dajte da napravimo drugačiji ambijent. Dajte da podstaknemo da završimo restrukturiranje 179 preduzeća. Nemojte da svaki treći dan moramo da šaljemo pare iz budžetske rezerve u neku od tih firmi da bi mogli radnicima da se isplate plate. Zato što to Srbija ne može da izdrži. Penzioneri su svoje novce zaradili. Oni su radili svoj radni vek. Ali taj novac im je ostao u nekoj prošlosti. Oni su radili i zaradili. Naša je obaveza da to isplatimo.
a mi nemamo iz čega da isplatimo, tog penzionog fonda nema. Mi to isplaćujemo iz onoga što prihodujemo iz poreza i svih ostalih fiskalnih nameta. Gde ćete naći onda taj novac koji vam je potreban da premostite? Dakle, pojačavaćemo fiskalnu kontrolu, to nema nikakve sumnje, na različite načine. Ja nisam donao večeras kafu iz Gruda, Grand kafa iz Gruda koja se prodaje na našim pijacama. Mi ništa od toga naša država nema. Ništa nema od toga naša država. Ali to mi je samo jedan od hiljade primera. A to je siva ekonomija. To je 30, ali kod nas 30-35%, dok je u razvijenim zemljama do 15%. I u tome je razlika. I to će biti još jedan od načina kako da u državi napravimo određeni pomak. Ali ono što ja mislim, besmisleno je da bilo ko kaže da ćete penzionerima koji imaju i po 12.000 penzije ili 15.000 penzije da smanjujete. To ne može niko da uradi. To ne može niko da uradi jer ti ljudi jedva žive, jedva preživljavaju, jedva krpe kraj sa krajem. Mi ćemo pokušati da pre svega zaposlimo ljude, da ih zaposlimo što je moguće više takvim pozitivnim poreskim promenama. Pokušat ćemo istovremeno da obezbedimo novac. I ja želim večeras da kažem, mi ovo ne bismo mogli da preživimo zbog stanja u koje smo dovedeni zbog svih prethodnih 15-20 godina. I ona ide geometrijskom progresijom na sve lošije i na sve teže. I zato je potrebno u jednom trenutku da to presečemo. Morat ćemo još neko vreme da se zadužujemo da bismo to uspeli, da se zadržimo uz najteže naše moguće mere na nivou 70-75% BDP. Dakle, to je stvar koju mi moramo da uradimo. Za to biće mnogo znoja, mnogo suza i mnogo problema u Srbiji. Ako neko misli da je moguće da mi ozdravimo našu zemlju time što ću ja radosnim pokličima večeras u vašoj emisiji ili na nekom drugom mjestu da pozivam na proslave maturskih ekskurzija i sve će nam biti lako, neće. Ljudi u Srbiji moraju da razumeju da je pred nama težak period, ali period iz kojeg ćemo izaći mnogo jači, mnogo zdraviji, mnogo ozbiljniji, period posle koga ćemo moći da budemo lider u regionu. Ne od pozadi, nego da imamo u regionu da budemo prvi, ne govorimo o zemljama Evropske unije, već o svim ostalima, da budemo ispred svih njih. I još jedna reč. Ja očekujem, pošto je ovo teška situacija za nas i pošto ćemo morati da nađemo mere kojima ćemo da podstaknemo privredu. Nedavno sam boravio u Škotskoj na poziv našeg prijatelja, prijatelja ove zemlje, gospodina šejka Muhameda bin Zajeda. Razgovarao sam sa njim, njegova ideja bila, ja sam ga zamolio da to učini za Srbiju. Oni su to radili sa nekim arapskim zemljama, njihov je narod. Oni su to izabrali na takav način. Ja sam ga molio da to uradi sa Srbijom. Da nam daju 2 ili 3 milijarde dolara po najnižoj kamatnoj stopi, nižoj nego što daju EIB i ne znam ko već, na 20 ili 30 godina, što bi bio gotovo ili de facto poklon za ovu zemlju. Mi bismo delom tog novca vratili najteže kredite, kredite koji nas najviše opterećuju. Milijardu bismo odmah u to dali da bismo uštedili sledeće godine u budžetu na kamatama najmanje 100-150 miliona evra. Istovremeno bismo rasteretili nivo javnog duga. Mislim da bi MMF to na izvanredan način podržao. A ostatak novca bismo na različite načine ubrizgali u našu privredu. I to bi bio, neko bi rekao da je to test inteligencije za nas šta da uradimo sa tim. To se neće previše videti, ali će se ipak videti i bit će jasno da je Srbija ne samo opstala, već polako, ali sigurno krenula napred. To bi nam omogućilo pravljenje u sve ove reforme koje treba da sprovedemo. Omogućilo bi nam pravljenje aranžmana i sa Međunarodnim monetarnim fondom, popravljanje slike naše ekonomije u svetu. Očekujem da do kraja godine možemo da postanemo i član Svetske trgovinske organizacije. Iako bismo to sve uspeli, mislim da bismo već na proleće bili zemlja sa neuporedivo povoljnijim ekonomskim ambijentom. I čini mi se da ja verujem, potpuno sam uveren, ako to smijem da kažem, da će naš veliki prijatelj to učiniti za našu zemlju. On želi da pravi profit sa svojim firmama u našoj zemlji. Dobrodošao u našu zemlju. Gradit će hotel na Kopaoniku. Nadam se da će graditi mesto za sebe i na nekim drugim mestima u Srbiji, lovištima. Vidim da su iz regiona krenuli na njih da ih pozivaju, nudi gospodin Todorić i mnogi drugi lovišta po Hrvatskoj i na drugim mestima.
ja znam koliko su oni posvećeni prijatelji i da to nema čak uvek veze sa njihovim interesima, već ima veze sa nekakvim ličnim odnosom, što je u arapskom svetu mnogo drugačije nego kod nas ili nego na zapadu. I uveren sam da će oni to da učine za našu zemlju, a naše je da to ne bacimo u bunar, jer smo bezbroj puta pokazali da smo najtalentovaniji da novac bacimo u bunar. Uzgred, danas da znamo kako da potrošimo novac od Telekoma, da bismo Telekom privatizovali ga. Jer pitanje je koliko još dugo možemo da držimo konkurenciju sa moćnim privatnim kompanijama. Koliko dugo možemo još da držimo niske plate menadžerima, oni otkupljuju najbolje, imaju bolji know-how i mnoge druge stvari. Mi to još ne znamo i zato to ne mogu ni da najavim. Ali prosto sam želeo da kažem ljudima u Srbiji, mi moramo da napravimo zdravu i snažnu privredu. Ta zdrava i snažna privreda mora u budućnosti da nam donese veće penzije, veća primanja, ali nije lak put do smanjenja dramatično visokog fiskalnog deficita koji je niži nego što je bio prošle godine, ali je i dalje veoma, veoma visok. Imamo ispod linije različite izdvajanja i uvek vam se to dogodi. I to postoji u našoj zemlji iz još jednog razloga. Zato što kogod se pojavi na ulici, svi podržavaju te ljude. I niko ne pita da li je to, izvinite, baš ispravno ili nije. Da li je to realno ili nije. Ja sad vas da pitam, evo niko nije... Podržavali dok ste bili u opoziciji? Dobrim delom. Ne sve, ali dobrim delom. Je li to bilo ispravno? Ne. Prihvatam svoju krivicu. I to sam već nekoliko puta rekao. Dakle, nismo podržavali uvek. Mislim da smo negde u važnim trenucima napravili razliku. Nikada nismo napadali ključne i dobro sprovedene privatizacije, ali smo napadali pljačkaške privatizacije. Mislim da je to normalno. To napadam i danas. O tome ćemo pričati kad budemo pričali o korupciji, ali pre toga bih vas pitao, govorili ste više puta... Ja ovaj novac, uzgred, da vam kažem, očekujem da Šejk Muhamed poseti Srbiju u narednim nedeljama i očekujem... Do kraja godine? Svakako pre kraja godine. Svakako pre kraja godine i očekujem i da novac dobijemo pre kraja godine. Osim Šejka Muhameda, dosta se pričalo i vi ste govorili o drugim bitnim ljudima koji bi mogli da pomognu ovoj zemlji u svojstvu vaših savjetnika. Šta se s tim dogodilo? Pa sve što sam rekao, sve će biti tako. Na primjer? Gospodin Guzenbauer, mislim da je 20. dolazi u Beograd. Gospodin Štroskan, mislim i pre toga da dolazi u Beograd. Znači on će definitivno biti vaš savjetnik? Pa ne, mislim da će biti savjetnik vlade, dakle... da će savjetovati i ministra finansija, ali i mene i premijera i da će pomagati Srbiji pre svega i u načinu kako da reprogramiramo dugove. I mi smo mu poslali, ja sam se video sa njim, razgovarao sam sa njim, doneli smo mu, pogledali smo naše bilanse, nije bio naročito zadovoljan i srećen kada je video, ali je ponudio već nekoliko rešenja i ja sam zadovoljan što... Znate, ja znam da u ovoj zemlji šta god da uradite, uvijek to dočekaju na nož. I oni su počeli da se bave time šta je on radio u svom privatnom životu, što niko nije još na sudu bilo kada dokazao. Ali sam uzeo, našao sam jedan primjer kojim ću ljudima da objasnim sve. Veliki Picasso, veći Picasso, je veoma loše tretirao svoje žene i svoju decu. A neki od najvećih zlikovaca na kugli zemaljskoj, poput Hitlera, volali su pse, žene, i tako dalje. Ako ćete po tome da sudite ko šta ostavlja iza sebe, onda biste mogli loše da sudite gospodinu Štroskanu. Mene on interesuje kao stručnjak, kao čovjek koji može da pomogne Srbiji. Ali to ne znači da treba promovisati loš odnos prema deci i prema ženama, čisto da... Podrazumeva se. No, da li je Srbija... Niti mislim da je Picasso promovisao loš odnos prema ženama i deci. Može li Srbija da se izvuče iz sopstvene krize bez velikih sistema koji zapošljavaju na hiljade ljudi, praktično svaki grad imao jednu takvu fabriku, odnosno mogli bismo preći da su gradovi nastajali oko takvih fabrika. Recimo u Nišu od tri velike industrije, mašinske, elektronske, tekstilne, danas ne radi ni jedna. Da li može samo od stranih investicija ili mora da postoji jaka domaća privreda? Mi ćemo, predsednik Nikolić je tu u pravu, razvijat ćemo, moramo da podignemo domaćeg privrednika, moramo da pomognemo. Vi razgovarate sa domaćim privrednicima raznim, znači ima ih i velikih i malih? Nikada dovoljno, ali razgovaramo. Ono što je strašno važno, to je da posebno podstaknemo razvoj malih i srednjih preduzeća. Tu će nam pomagati i EBRD, i EIB, i mnoge druge
svetske organizacije, strašno je važno za nas da podižemo domaćeg privrednika i da podižemo taj preduzetnički duh. Da ljudima u Srbiji objašnjamo da ne može san svakog od nas da bude da radimo u lokalnoj samoupravi i u državnoj administraciji, jer tamo je plata sigurna. Pa ako si sposoban, možeš i 10 puta da promeniš posao kod privatnika, svi ćete tražiti. Svi ćete tražiti zato što na tržištu svi traže dobre ljude. Uspešne ljude, sposobne ljude, pametne ljude, vredne, marljive ljude. Svi će da traže... Čini se da u Srbiji postoji jedan otpor prema onome što se u narodu kaže rad sa svojih 10 prstiju, recimo da ljudi rade i konkretan fizički posao. Negde sam pročitao da Srbiji fali 1000 odžačara jer niko neće da radi taj posao. Šta je potrebno da se promeni ta svest da je taj rad, ako ga mogu nazvati pod navodnicima pošten, da ne bude da je drugi nepošten, pa da ljudi kažu ipak nije samo cilj sedeti u fotelji ili ne znam, za nekim stolom, nego možda i otići za neku traku i raditi? Ja mislim da kada bismo mi svi o tome govorili, da bi svi ljudi dobro razumeli to. To je nekada, mi smo izgubili radnu kondiciju, radnu etiku, radnu disciplinu. Svi se danas rado sećaju Brozovih vremena, ali u Brozovo vreme, ne pričamo o politici, pričamo o stanju pre svega u ekonomiji, ali u Brozovo vreme naše tramvajske i autobuske stanice u 4:30 i 5 ujutru bile su pune ljudi. A pogledajte danas najveća gužva u gradu, 10:30, 11. Otprilike nam je to špic. Kažite, ko bi mogao danas da kaže u 7 ili 7:30 došao sam na posao u državnu instituciju zato što nisam obavio posao pre toga? Pa ja dođem u vladu u 7:20, pa nema nikoga. Nema žive duše. Kad kažem nema nikoga, možda sam preterao, ali govorim suštinski, 99% ljudi nisu tu. Zato što ne postoji ta vrsta navike. Da ustanete rano i da radite do kasno. Nama je potrebna promjena radnih navika. Nama je potrebno da ljudima kažemo ono što ne vole. Zato sam ja nekoliko puta govorio o političkim pričama, o maturskim ekskurzijama koje su najlakše i najlepše i najbolje prolaze u narodu. Ali nama je potrebno da radimo mnogo više. Da li, kad budete potrebna... počeli da sprovodite te mere, to će vas vjerovatno dosta skupo koštati što se tiče podrške koju imate kod ljudi. Pitanje je sad kako ćete izgurati to? Guraću dokle bude moglo da se gura. A onda će doći neko drugi da li su to bile dobre mere ili nisu bile dobre mere. Sad, da li... Znate, ja mislim da čovjeka koji ima rak ne možete da lečite pilulom Andola. I možda mu je prijatelj taj i možda vas mnogo voli taj koji će vam reći uzmi Andol ili pojedi jabuku. Izlečit ćeš rak. Loše su ti te hemioterapije ili ne znam šta već. Mogu loše da ti utiču na izgled, na raspoloženje, na sve drugo. Izvinite, ali to možda može da vas spase. A ovaj Andol ne može vas spase sigurno. I ljudi moraju da znaju da mi moramo sve da promenimo ako hoćemo da opstanemo. Ali mislim da bi bolji primjer bio da vi ovde ljude terate da, recimo, neko ko je gojazan da skine kilažu tako što ćete mu reći da ne sme da jede ili da ne sme da jede ono što najviše voli. I da on svakako neće voliti lekara koji ga savjetuje da jede manje ili da ostavi cigarete ili ga natera da ostavi cigarete. Da ga zamoli nego da ga natera. To je ono što vi tražite od građana Srbije. Baš to. To ne znači da ćete u tome sasvim sigurno biti uspješni. Sasvim sigurno ste vi u pravu. Dakle, ja mislim da su jednake šanse za uspeh i neuspeh. Daću sve od sebe da uspemo. Uradit ću sve da Srbija ne samo opstane, već i da suštinski krene napred, da stvorimo jaku i zdravu ekonomiju. I ako ne uspem, naravno, doće neko drugi ko će uspeti. Pre nego što nastavimo priču o tome da li vam je borba protiv korupcije uspešna ili neuspešna i da li treba izaći na lokalne izbore na Kosovu i Metohiji, jedna kratka pauza. Gledajte Reč na reč, gost je Aleksandar Vučić, prvi potpredsednik vlade. Gospodine Vučiću, popularnost i poverenje koje imate stekli ste između ostalog i zbog uverenja građana da ste iskreno posvećeni borbi protiv korupcije. Međutim, opozicija već sada sve glasnije optužuje da vi zapravo borbu protiv korupcije koristite samo kao masku za političke obračune. Kako je komentar? Ja ne želim da ulazim u to zašto i koji su sve razlozi da neko uživa poverenje naroda. Ni tada se nisam složio sa vama u jednoj emisiji
Ako se sećate, rekao sam da mislim da ljudi pre svega prepoznaju odgovornost, ozbiljnost i posvećenost poslu, a to je samo jedan deo u okviru ove šire stvari. Ja nisam čuo od početka bilo koje istraga, bilo koji potez tužioca, da je neko iz neke stranke, ne računajući tu Demokratsku stranku Srbije iz opozicije, na bilo koji način pozdravio. I ne govori to o opoziciji, već govore predstavnici jedne političke stranke. Kao što iz, recimo, DSS-a nikada nisam čuo sličnu vrstu optužbe da je reč o političkom obračunu, iako ima i nekih njihovih ljudi, kao što ima i nekih ne znam kojih sve ljudi. Koji su imaju druge primetbe, ali o tome ne, oni imaju povodom Kosova, da, ali ne povodom korupcije. Dakle, što se tiče borbe protiv korupcije, ja sam dužan da i vama i građanima Srbije podnesem određen izveštaj, jer se ja nisam bavio svim i nisam učestvovao u hvatanju onih koji su ukrali bicikl ili ne, ali sam učestvovao u sprovođenju plana za one koji ne znaju, kao šef biroa, dakle, u sprovođenju plana kako da se istraže 24 predmeta koje nam je dostavila Evropska unija, a po predlogu inicijativi gospođe Verice Barać. Šta je umeđu vremenu urađeno? Do sada je završeno u potpunosti 8 predmeta. Tužilaštvu za organizovani kriminal podnete su krivične prijeve u 6 predmeta. Luka Beograd, Tehnohemija, Jugoremedija, Nuba Invest, Azotara Pančevo i Sartid. Dva su podneta višem tužilaštvu u Beogradu Srbole i višem tužilaštvu u Kragujevcu Zastava Elektro. Ovim krivičnim prijavima obuhvaćeno je 72 lica, od kojih je 56 lišeno slobode. Ukupna šteta je 7.273.997.625 dinara. Kada na to dodate da su pripadnici radne grupe Uprave kriminalističke policije postupili po još 17 predmeta, a to su predmeti Sloga Kać, Nibens, Razvojna banka, Galenika i Agrobanka. Galenika namerno govorim zato što ste mi u prošloj emisiji rekli da nikako da dođe na red. Zatim predmeti FK Radnički, Gradska uprava u Kragujevcu, Fakultet Filum, kao i predmeti u radu FK Crvena zvezda, FK Partizan, MBA Miljković, dve banke, Ekonomski institut, kupovina ICG, Internacional Kopaonik i AD Zlatibor Turist, kao i 4 predmeta gde su već podnete krivične prijave Nibens, Razvojna banka, Galenika i Agrobanka. Ukupna šteta je 85.107.144.711 dinara. Ja želim da kažem da smo podigli 180 optužnica samo u organizovanom kriminalu, da je već jedna završena pravosnažnom sudskom presudom, da mislim da su to veoma ozbiljni i temeljni rezultati. To su brojke koje mislim dosta i dovoljno govore. Završit ćemo sva 24 predmeta do kraja godine. Ljudi će videti šta, da je jedan put... Šta znači završit ćete? Istragu ćete završiti? Biće, tužioci će završiti sa podizanjem optužnih akata ili optužnicama ili ne podizanjem optužnih akata. Da, ali suđenja mogu da traju onda godinama. Pa čekajte, ali vi sad hoćete da za godinu dana završite istragu, podizanje optužnica ili odbijanje da se podigne optužnica, ili u slučaju da je podignuta optužnica se završi i suđenje. Pa jedno je završeno. Ali kako mislite da završite u godinu dana sve to? Sami to recite u kojoj to zemlji na svetu ima, koje su mnogo ekspeditivnije od naše. U kom roku onda mislite da će biti završeno? Ja očekujem da već krajem sledeće godine, sredinom i krajem sledeće godine, već mnogi predmeti budu završeni u prvom stepenu i pred sudom. Dajte, nemojte unapred da osuđujemo naše pravosuđe i da kažemo da to neće biti slučaj. Ajde da vidimo. Ja sam uveren, ja želim da verujem da oni hoće da na efikasan način taj problem reše. Ja samo govorim na osnovu dosadašnjeg iskustva. Pa, ne na osnovu verovanja, to sam napustio. Valjda se nešto promenilo. Da je bilo na osnovu dosadašnjeg iskustva, tačno bi bilo, kako su neki pogrešno razumeli pa to nama prebacivali, bilo bi minimalno optužnice iz oblasti organizovanog kriminala, pa se nikada to ne bi ni završilo. Ja sam uveren da, bez obzira na to što svi ljudi koji se zaklinju u svoju nevinost i državu optužuju i govore o tome kako su u pitanju politički procesi, uglavnom rade na tome da odlože svoje procese na svaki mogući način, koristeći svaku dozvoljenu zakonsku proceduru da se nešto prolongira, ne bi li umeđu Vučić pao s vlasti, pošto je Vučić kriv tobože za to, a ne sistem, a ne institucije, a ne tužilac koji je doneo odluku
za tako nešto. Dakle, sve to rade, ne bili nešto prolongirali. A ja ću vam sad pokazati... Ali postoji samo trenutak. Postoji verovanje da u Srbiji sudovi uvek sude onako kako aktuelna politika nalaže. Tako da ima puno onih koji veruju da ukoliko se ubrza, da će to biti zato što ste vi naredili da se određeni procesi završe na određeni način. A kako, gospodine Stanojeviću, malo pre niste imali nikakvo verovanje, sad odjednom imate verovanje? Imam samo sumnje, nemam verovanje. Pa čekajte, sad ste rekli da imate verovanje. Ne, naprotiv, rekao sam da nemam više verovanja. Ne, to ste rekli malo pre da nemate verovanje, pa ste rekli da imate verovanje. Pa ste onda rekli da nemate verovanje, nego da imate sumnju. Pa li imate sumnju ili imate verovanje? Šta imate? Da kažem da imam sumnju, da će svi procesi ići tako brzo. Imam i ja sumnju, a moj posao je da kažem da se uzdam u efikasnost pravosuđa i više ništa od toga ne mogu da kažem. To je sve što mogu da kažem što se tiče našeg sudstva. I da nema političkih pritisaka, to... Nikada, za razliku od dokazanih političkih pritisaka u prethodnom periodu, nikada nisam razgovarao ni sa jednim sudijom o bilo kojem predmetu. Nikada bilo ko od mojih saradnika na bilo koji način. Nikada. A postoji more službenih zabeleški koje jasno govore o pritiscima na sud u prethodnim periodima. Ponosan sam i na ovu činjenicu. A želim sad građanima Srbije i vama da pokažem na jednom primjeru kako to izgleda kad vas iz jedne političke stranke optuže da hapsite iz političkih razloga i da se u stvari ne bavite borbom protiv korupcije. Reč je o slučaju Kolubara, o slučaju o kojem se kao da je zabranjeno u javnosti da se govori u poslednje vreme, sem u smislu da je to Vučićev hir i da je to Vučić želao. Pa ja sad želim građanima da ukažem na određene činjenice, pa neka zaključe da li je Vučićev hir, da li sam ja kriminalac, da li mene treba da bude sramota, da li treba bude sramota policajce i tužioce, da bude sramota one koje su takve reči izgovarali. Reč je o slučaju Ćeran Savatijević. Naime, javno preduzeće Elektroprivreda Srbije posle odluke vlade donosi programske osnove za preseljenje naselja Vreoci u novembru 2007. godine. I oni kažu, prilikom utvrđivanja naknade, daću vam svaki dokument da vide građani Srbije, obeležio sam precizno, gospodin Stanojević će dobiti svaki dokument građani na uvid. Srbije. Građani Srbije, tako je. Prilikom utvrđivanja naknade za ekspropriisane nepokretnosti u svakom pojedinom slučaju, ranijim sopstvenicima građevinske parcele glavnog stambenog objekta sa prebivalištem u Vreocima na dan 1. jula 2007. godine. Zapamtite, 1. jul 2007. Dakle, onaj koji je imao prijavljeno prebivalište do 1. jula 2007. godine, mogao je da računa na dobijanje predujma u visini od 35% od vrednosti nepokretnosti prema preliminarnoj proceni veštaka. Šta se događa posle toga? Interesantno. 2,5 godine posle toga, 2.2.2010. godine, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Direkcija policije, predmet je taj i taj, vidjet ćete sad i zahtev sa sve potpisom. Gospodin Savatijević, 2.2.2010. godine, u policijskoj stanici Lazarevac podnosi zahtev za odjavu prebivališta iz Topole. Dakle, on nema prebivalište na adresi do 1.7.2007. u Vreocima. Podnosi zahtev za ličnu kartu, zamenu stare putne isprave i tako dalje. On, imate potvrdu o uručenoj ličnoj karti, izvolite, molim vas, 5.2.2010. godine. Interesantno, u tom trenutku, 3.2.2010. dakle, dan pošto gospodin Savatijević podnosi zahtev za promenu prebivališta, zahtev za drugom ličnom kartom, a 2,5 godine posle donošenja ovakvog plana, generalni direktor Kolubare, gospodin Nebojša Ćeran, kaže sledeće u uputstvu za pripremu i zaključivanje ugovora o uslovima preseljenja. Pogledajte, da li je ovo, gospodine Stanojeviću, 3.2.2010. Jel jeste? Da. Pa kažite, građani, molim vas, da ne bi, pošto možda oni ne vide na ekranu. Dakle, dan pošto je gospodin Savatijević predao ovo. Kaže, preseljenje domaćinstva podrazumeva da vlasnik nepokretnosti građevinske parcele i glavnog stambenog objekta ili članovi njegovog domaćinstva imaju prebivalište u Vreocima ne više na dan 1.7., nego na dan zaključivanja ugovora o uslovima preseljenja. Oni taj ugovor zaključuju samo nekoliko dana kasnije i Savatijević u Radoslavu na osnovu toga, a on se ne nalazi ni u prvoj zoni, taj objekat ni u prvoj zoni prioriteta, ni u drugoj zoni prioriteta, već 900 metara odatle. Nismo srušili tu kuću. Nećemo je srušiti još 5-10 godina. Možda nikada nećemo srušiti. Donosi se odluka da se na ime predujma protivpravno isplati 118 miliona
956.052 dinara. A to je samo 35% od ukupne cene procenjenog objekta. Dakle, poštovani gospodine Stanojeviću i dragi građani Srbije, mi smo za to dali više od 1.000.000 evra kao država. Više od 1.000.000 evra za nešto što nikada nećemo rušiti, najverovatnije, ili svakako ne, prošlo je 3 godine od tad. Nećemo rušiti sigurno u narednih 5 godina. Ja vas pitam, izvinite, da Srbija toliko bogata da 1.000.000 evra baca na ovakav način i na ovako, uz ovako jasne stvari koje se dešavaju? Je li zbog toga Vučića treba da bude sramota ili one koji su se na ovakav način ponašali? I to manje Savatijevića, a više neke druge koji su zastupali državu u tom trenutku. Ali iskreno... Ili to treba da bude sramota one koji su pokušali optuže državne organe i policiju i tužilaštvo da su radili pod političkim pritiskom? Je li ovo politički pritisak? Pa mi nismo isplatili gospodine Stanojeviću iz prve i druge zone prioriteta. Ko zna koliko nismo isplatili? A ne ovo što nećemo da rušimo u narednih 5 godina. I potpuno je jasno o čemu se radi. Ali to nije važno. Važno je ići na ono što sam rekao s početka. Srušiti sve, uništiti sve, destabilizovati zemlju i reći, aha, to oni rade iz tih razloga. Što je, su pohvalili možda postupak protiv Miškovića? Što je, su pohvalili možda postupak protiv bilo koga? Pa nisu nikada. Nisu nikada. Zato što postoji nedvosmislena veza i nedvosmislena saradnja koju možete da vidite između onih koji fabrikuju laži i izmišljotine, između onih koji finansiraju to, između onih koji to objavljuju i sprovode u delu. Ali istraga u Kolubari je počela još pre 2 ili 3 godine za one prethodne vlade. Dakle, nije prvi put da saznamo da u Kolubari ima stvari koje nikako dobro ne smije da se dešavaju. A šta je tu sporno? Kakve to vezima s ovim? Ne, samo kažem da to predstavlja verovatno deo jednog velikog naravno, posla kojom da se bavila i prethodna vlada. Naravno da predstavlja deo velikog posla i to nije sporno. Samo ja nisam razumeo da mi objasnite gde je ovde politički problem. Ima li nekoga ko nije razumeo šta se ovde dogodilo? Ima li nekoga... Izvinjavam se što sam narodu konačno izneo činjenično stanje. Ćutim sve vreme. Puštam da izgovaraju najteže moguće besmislice. Slušao sam kako nismo podigli ni jednu optužnicu za organizovani kriminal. Slušao sam, iako smo na poziv tih ljudi pomagali nekima da odu, da budu službenici u međunarodnim organizacijama, kako smo ih mi iseljavali iz ove zemlje. Ne postoji više izmišljotina koju nismo čuli. Da, ali zapravo njihova je optužba da ste u tome selektivni. Znači, ne dovode možda svi u pitanje da ste u ovaj slučaj... Pa kako ne dovode, kad sam to gledao na vašoj televiziji, da su dovodili baš u ovom slučaju i rekli da treba da bude sramota policajce, tužioce i ne znam koga još ko je to učinio. Evo, ja sam doneo narodu da vide. Hoćete mi pričati o Kraljevu i gospodinu Simoviću za ono što kažu, šta kažu veštaci. Znate kolika je knjiga? Kao sve ove fascikle koje sam ja doneo, da vidite kako se otima od mokrih čvorova do crepova. I ja ne znam ko. Evo, da ne bi rekli da sam ne znam šta uradio. Pa da vidimo samo ko će šta i kako da kaže. I to na muci naroda koji je ostao bez svojih krovova i bez svojih kuća u čitavom Kraljevu. Ali krivi su oni. I onda ja nemam pravo da govorim onome što mi je posao, ali oni imaju pravo da govore da je to nekakav politički obračun. Zna narod u Srbiji da nije. A ja vas pitam, kažete mi, a ko to treba da bude? Ko to nije, a treba da se vodi postupak protiv njega? Imate dokaze da treba da se vodi postupak protiv njega? Da pojasnimo stvari. Kažite mi to. Ja nisam taj koji će vam reći, ali će vam reći, verovatno poslanici u Skupštini, pretpostavljam. Koga misle? Nisu mi rekli, pitao sam ih više puta, nisu mi rekli. Rekli su mi poslanici u Skupštini, onako, jezikom koji nisam razumeo, jezikom koji ne priliči gospodi, koji ne priliči političarima. Rekli su mi kako Guzenbauer dobija 45.000 evra od države, što je notorna laž na mesečnom nivou. Rekli su mi da nema ni jedne optužnice. Rekli su mi ne znam šta sve, samo se ne sjećam ničeg istinitog. Podsjetite me na neko ime. Recite mi o kome je to reč, a da se protiv tog nekog ne vodi postupak ili da imate dokaz da izvršio krivično delo da država neće. Nemate, gospodine Stanojeviću, zato sam vas pitao. Zato što ne znate šta biste mi rekli po tom pitanju, ni vi ni oni. Možete kad me nema da odgovorim. A kad sam tu da odgovorim, onda svi ćute. Zato što znaju da ne mogu da pronađu. Zato što to u Srbiji ne postoji. Zato što na kraju, to je prošli put za Galeniku, pa su govorili sad, ne znam, nešto za Novi Sad.
Pa evo, sad će se završavati svi ti predmeti. Je vama zamisliva Srbija bez korupcije sada kada ste se upoznali sa razmerama korupcije? Razmere korupcije su veće nego što sam mislio. I mislim da znam danas o tome najviše. Mislim da imam najviše informacija i plašim se za našu budućnost ukoliko to ne budemo pobedili. Veoma je važno što smo doneli strategiju za borbu protiv korupcije, što smo doneli akcioni plan, što je stupio na snagu pre 2 ili 3 dana, što preduzimamo sve mere da se protiv korupcije izborimo. I ono što je važno što želim građanima kažem, da ćemo u narednom periodu, uporedo sa ovim našim zadacima, se posvetiti takozvanoj maloj korupciji, svakodnevnoj korupciji, korupciji koju obični ljudi primećuju. U domovima zdravlja, bolnicama, sa policijom, vojskom, sa administracijom na mestu. Da li ponekad je ta korupcija prosto neophodna zbog sporog i lošeg sistema? I vi morate da pronađete neki korupcija put? Korupcija nikada nije potrebna. A da imamo spor i loš sistem, tačno je. Ali spor i loš sistem je rodio korupciju, ali korupcija ne može da bude opravdanje za to. To što je nekome mala plata, nije opravdanje da uđe u prodavnicu da krade ili da zbog toga ubije vlasnika te prodavnice. Ali ako ja ne mogu da stignem na red za neki pregled koji mi je izuzetno važan i ako saznam da mogu nekako to da podmažem, izvinite, ali ja ću raditi sve, pogotovo izvinite, ako prijavite, neko... prijavite nadležnom organu da ćete to da uradite. I onda nikad neću stići na pregled. Ja mislim da ćete stići na pregled, a taj koji primi taj novac više neće raditi taj posao. Ja mislim da je to jedini put da se to... Ko će me onda pregledati? Pregledaće vas neko drugi ko radi u toj instituciji. Podjednako dobar. Podjednako dobar, siguran sam. Osim ako hoćete da mi kažete da su dobri lekari, samo korumpirani lekari. Ne, ja neću da kažem, to. Ali prosto ima slučajeva da ljudi sami traže način kako da stignu pre do neke usluge pa zato što im sistem to ne dozvoljava. Ali ja mislim da to dovoljno govori o nama i to je stvar koju moramo da menjamo. Rekao sam da ću vas pitati za Kosovo. Dakle, izbori na Kosovu su sasvim sigurno sada u novembru. Kakva je vaša poruka Srbima koji se dvoume oko izlaska, zašto treba da izađu? Ja mislim da je važno da oni koji poštuju državu Srbiju na Kosovu i Metohiji znaju da je država Srbija donela jedinu moguću odluku. I što mi budemo jači, što lista koju podržava vlada Srbije, koju podržava Srbija, bude dobila više glasova, to će biti naše pozicije i na Kosovu i u svetu jače. I mislim da ćemo imati priliku da time garantujemo i neku vrstu i ekonomskih i drugih promjena, ne samo na severu Kosova i Metohije, već i južno od reke Ibar. Ja znam da to nije lako ljudima. Znam sve njihove dileme i znam sve njihove muke. I znam sve njihove probleme. Ali ako mislite da to mi je bio najteži dan u prethodnih godinu dana kada sam otišao u Kosovsku Mitrovicu i kada sam se suočio sa onima koje su doveli da uzvikuju protiv mene, ali i sa onima koji su stvarno iskreno nezadovoljni. Jer su mu uvijek na najlepši način u Kosovskoj Mitrovici dočekivali. Ali sam morao da im kažem šta je ono što može da bude jedina politika Srbije. To je politika realna, racionalna, ozbiljna i odgovorna, pre svega prema budućnosti Srbije, ali ako hoćete i prema budućnosti našeg naroda na Kosovu i Metohiji. I kao što vidite, u bezbednosnom smislu nije bilo velikih problema, naći ćete ih jednako koliko ćete ih naći u Novom Sadu, pa me s pravom zove gospodin Čanak da mi kaže hoćete li nešto da preduzimate ili nećete. Dakle, šta da preduzimate u Novom Sadu? Oko bezbednosti, dakle, oko postavljanja načelnika policije i tako dalje. Dakle. Mislim da je bio vrlo, vrlo iskreno za to zainteresovan i ja sam iskreno odgovorio da hoćemo kao što smo i u Nišu. Pa se vidite ogromne promene u Nišu. Kad smo se dotakli već tih gradova, godinu danas ste obuzdavali svoj gradski odbor da pokrene promenu vlasti u Beogradu, govoreći da još nije vreme. Da li je sad došlo vreme? Pa mi ćemo o tome razgovarati naredne dana, ali ja mislim da mi imamo mnogo, mnogo važnih stvari koje treba da uradimo i u Srbiji, i u Beogradu, i na mnogo mesta, da bismo razmišljali o tome kome je to važno zbog njegovih unutarstranačkih stvari ili ne. Dakle, što se nas tiče, mi ćemo o tome razgovarati narednih dana, ne bežimo od promjena i od odgovornosti, ali ako neko misli da se neko sklanja od izbora, mislim da su i te mogućnosti vrlo otvorene. Tako da mislim da ljudi će svakako imati priliku
ne u dugom vremenu i ne dugo da čekaju da pokažu koliko ih narod voli. Neka malo konkretnija naznaka o tim razgovorima, gde idete, u kom pravcu, bliže tome da se ta vlast menja. Svi pričaju o tome da ste blizu dogovora da se vlast u Beogradu promeni. Pa nisam razgovarao ni sa kim, ali mislim da nije daleko od toga. Izborima ili matematikom, izborom protiv koje ste uvek bili? To je s tom matematikom u Gradskoj skupštini, vi ste uvek bili protiv toga? Da, ja sam bio protiv toga, za razliku od nekih koji danas o tome govore, a uvek su bili za to. Ali vrlo smo otvoreni da razgovaramo o tom i zato sam rekao da ne bežimo od izbora. Dok je još ova gradska vlast, da li je vama moguće sa Draganom Đilasom da sprovedete projekat Grad na vodi, budući da ste o tome razgovarali? Mi radimo na tome i što se mene tiče, ja nemam nikakvu vrstu lične mržnje, lične obsesije, niti bilo što slično što je karakteristično za neke kolege i poznanike iz opozicionih redova. Naš posao je da radimo na tome i mi u najboljem interesu građana radimo. Kad kažete njegovo veličanstvo, Dragan Đilas, najveći tajkun u Srbiji, jel tu nema ličnog ničega u tome? To je bio odgovor. Znate, kad izvučete iz konteksta, a ne kažete pre toga šta je sve izgovoreno, onda bi to tako moglo da izgleda. Ali zašto uopšte imate potrebu da izgovorite bilo šta što može da se izvuče iz konteksta na ovakav način? Pa možda ste u pravu. Možda je trebalo da ne budem čovek i ne reagujem emotivno, već kao mašina, ili odgovorim ili pričutim. Ili da budete veći čovek. Pravo ste, možda ja nisam dovoljno veliki čovek. Nisam to rekao, samo sam rekao da ste možda u ovoj situaciji mogli da... Ja prihvatam tu vrstu kritike. Jer prihvatate onda i mogućnost da vam neko na to odgovori da ste diktator? Pa nisu mi odgovarali na to, to su govorili unapred. Govorili unapred i ja sam... Neki su odlični u tome da drže demokratske pridike o tome ko je demokrata, ko je diktator. A to ko je diktator da govorite na svim televizijama u koje ste to diktaturi čuli i da to objave sve novine. U kojoj to diktaturi na svetu postoji? Poznajete li jednu, gospodine Stanojeviću? Kad mi budete jednu našli diktaturu u kojoj o tome možete da pišete svaki dan i da o tome govorite svaki dan i da vam to bude glavna tema, morat ćete da mi objasnite gde to ima na svetu. Znate, ja sam pravni fakultet, nisam prolazio pored njega. Bio sam jedan od najuspešnijih studenata u generaciji. Završio ga sa veoma visokim ocenama. Ja uporedno pravnoj praksi ne poznajem sličnu diktaturu. Zašto je to izvučeno? Zato što neki moraju da pronađu, kao što sam rekao na početku vaše emisije, moraju da pronađu utemeljenje i u međunarodnoj zajednici za kritiku ove vlade. Kad ne mogu da kažu da se ne ponašaju dobro po pitanju ekonomskih reformi ili nije baš lako, ili ne mogu lako da kažu loše rade po pitanju Kosova ili ne bore se protiv korupcije, onda ajde da izmislimo nešto sledeće. To je taj neko diktator. Čime je to potkrepljeno? Pa ničim. Time što kažu pa taj se pita za sve. Ne, pitaju mi ljudi. Kad me neko pita, ja mu odgovorim. Izvinjavam se što nisam tunjav i metiljav. Ima li neko ako me kažete izvini, ali ja se ovo ne razumem? Ili ne bih da sudim o tome? Ja to svaki dan izgovaram. Ja to svaki dan izgovaram. I o bezbroj stvari ne sudim uopšte. E se ljutite na ljude koji spominju da su vas pitali za neki savjet za stvari za koje možda vi ne bi trebali da odlučujete? I koji to javno govori? Ne, ali se ljutim na ljude koji pitaju ni za šta, a idu okolo i govore da su se sa mnom dogovorili da različite vrste poslova obavljaju i želim građanima Srbije da kažem i želim svim ljudima u poslu i na svakom drugom mestu da saopštim da oni koji se pozivaju na to da se dogovorili sa predsednikom Nikolićem ili sa mnom da treba da dobiju negde neki posao, da treba negde nešto da urade, pošto dobijam takve informacije sa terena. Onda kad proveravate, onda niko neće da vam posvedoči, ali znam da se to dešava. Hoću da kažem da to nije istina i da tim ljudima ne veruju i da to moraju da čuju iz usta gospodina Nikolića ili od mene i onda mogu da veruju to. A to se još nije dogodilo. Ono što sve češće čujemo iz vaših usta, to je da govorite o sebi u mračnim tonovima, predviđate sebi, kako kažete, skončavanje. E sad, da li je to strah da će narod odbaciti teške reforme za koje se vi zalažete, pa sami... Da li je to vaš ovaj pesimizam koji
stalno spominjete kao vašu karakteristiku ili je to tradicionalno srpsko tvrđenje pazara, kako neki kažu? A tvrdio sam pazar za šta? Pa recimo kada govorite o tome da ćete skončati i da znate da vam neki kraj, kako bih rekao, težak sledi. Da ne će razumijem, vas... a za šta sam tvrdio pazar? Pa recimo da na neki način pokušavate sebe da predstavite, to je sad već pitanje za psihologe ili već koga, da sebe pokušate da predstavite teže kako bi vam se ljudi, kako bi se ljudima više dopali. Recimo tako da, pa najjednostavnije, se... najumotanije pa kažem. Pa ta izjava se apsolutno nikome na svetu nije dopala. Ko je o tome da ćete skončiti? Da, pa nikome se ne dopala. A što ste onda to rekli? Kome je to mogla se dopadne? A što ste to rekli? Pa postavili su mi pitanje vezano za modernizaciju Srbije i za teške stvari koje moramo da preduzmemo. I ja sam govorio uz osmejak, ako ništa drugo, o političkom stavanju i... Znači, radi se o političkom, da se razumemo, pa, ne o životnom. Pošto ja su se, mnogi to suprotno razumeli. Ja se... Pa možda tu ima neke vrste želja kod nekih, ali mislim da i ljudima koji su bili prisutni bilo jasno o čemu se radilo, ali ja sam govorio da znam svoj narod, da beskrajno volim svoj narod i da znam kako se ljudi odnose prema političarima koje su nekada mnogo voleli, a koji im nisu omogućili matursku ekskurziju i takvu vrstu lagodnog života i radovanja, već preporučili sebe nekakvim teškim promenama. Ali još nešto da vam kažem. Ja sam čovek koji nema nikakav strah. Apsolutno nikakav. Imam odgovornost. I ta odgovornost je ogromna. Možete to da nazovete i nekom vrstom straha. Eto, nije to strah. Da kažemo možda, možda je to bolji izraz. Evo, da budem otvoren. Dakle, nije to strah za sebe ili za bližnje. To je strah za ono što možemo da uradimo u Srbiji. Odgovornost ogromna, velika. Znam da ljudi u Srbiji mnogo toga očekuju. Znam da mnogo toga moramo da promenimo i zato o tome govorim. A što se tiče činjenice šta, ko sve i na koji način mi želi dobro ili loše, nemojte da sumnjate da to znam i u fizičkom smislu mnogo bolje od svih ostalih, a da nije malo tih koji bi se nečemu što mislim da je prilično besmisleno i za šta sam mislio da su davno prošla vremena da bi se tome obradovali. Ali ja ne mislim da će se tako nešto dogoditi. Pre nego, drago mi da smo to razjasnili, pre nego što razjasnimo i kakav je vaš odnos sa ekstremnim navijačima, da napravimo jedan predah. Reč na reč, gost je Aleksandar Vučić, prvi potpredsednik vlade. Gospodine Vučiću, može li Srbija da reši krizu, korupciju i sve te krupne probleme, a da ekstremne navijačke grupe ostanu netaknute? Ili da budem još konkretniji, da li između države i ekstremnih navijača sada vlada neko interesno primirje? Ne razumem. Pa recimo to da se na bilo koji način da navijači ne izazivaju nikakve gužve, ništa, ili da bar u tome ne preteruju, da ih država ne dira. A šta biste vi, da mi diramo nekoga ko ne pravi nikakve nerede? Ne diramo nikoga ko ne pravi nikakve nerede. Onaj ko počini biće krivičnog dela, taj će da odgovara. Jer mislite da ne postoji u njima to navijenje samo kao da je maska, recimo, za prikrivanje kriminala ili recimo nekog drugog oblika? Tamo gde otkrijemo bilo kakvo krivično delo, bilo gde da postoji biće dela, ti ljudi odgovaraju istog sekunda. Tačka. Bilo da jesu, bilo da nisu navijači. Ako nisu počinili krivično delo, šta hoćete, hapsimo nekog zašto navija za neki klub ili zato što nam se ne sviđa to što je tetoviran ili što ima malu ili veliku ruku ili ne znam šta. Ako je neko počinio krivično delo, odgovaraće. Ako je počinio prekršaj, odgovaraće. Kao što odgovaraju. Pa zar to nije, neka vrsta, da kažemo, interesnog primirja, da ukoliko oni, znači ukoliko im kažete nemojte činiti krivična dela, znate da su ih činili u prošlosti, niko vas neće dirati. A šta vi hoćete? Vi hoćete da mi hapsimo nekoga ko ne čini krivična dela? Ima puno prijava krivičnih iz prošlosti koje nisu... Čekajte, čoveče, za krivične prijave koje postoje pod... Ili su procesuirane i moraju se završiti postupci. Kakve to veze ima s nama danas? Ne razumijem šta mi govorite. Shvatam vašu nameru, samo ne razumijem kako mislite da to izvedemo. Hoćete recimo da nekoga... procesuirate sve te krivične prijave i da se sa time izađe, pa da njih ne bude. To rade sudovi.
To rade sudovi. Tužilac je na osnovu krivične prijave, tužilac je podigao optužni akt. Idete na sud. Država zainteresovana. Ili je neko drugi podneo tužbu. Čekajte, to ide pred sud. I to će se promptno raditi sad. Podrazumeva se, kao i sve drugo. Dobro, sad imamo jedan konkretan slučaj, mogućnost da se i ove godine održi gej parada ili parada ponosa, zavisi kako je ko zove, gde su upravo te navijačke grupe bile najveći otpor i upravo su tada činile nasilje, odnosno pribegavali su nasilju, ne bili sprečili učesnike parade. Najpre, očekujete li ove godine, ukoliko bude održana parada, da će takvog nasilja biti? Kakve su vaše prognoze sada? Nisam se bavio time. Dobit ćemo izveštaje. Pretpostavljam da će ponovo to doći na sto i gospodina Dačića i moji, da će doći na sto biro i onda ćemo time se bavimo. Šta to znači? Hoćete li, ukoliko bude zvanično prijavljena, biti u stanju da omogućite da se održi? To znači da ćemo mi doneti odluku u skladu sa interesima građana Srbije. Ukoliko budemo jasno znali da možemo bez težih posledica da obezbedimo javni red i mir, sprovešćemo. Sviđalo nam se to ili ne. Ukoliko taj javni red i mir bude... Da li smo sposobni za to? Sposobni smo. A ako me pitate da li mislim da je pametno da prikazujemo svetu slike iz 2010. godine, ja mislim da nije. I zato je važno doneti odluku koja će značiti poštovanje prava govora, poštovanje prava različitosti, ali ne mislim da treba da ugrozimo ni Beograd, ni bezbednost bilo koga. Ali malo pre ste mi rekli da ne umem da postavim pitanje zato što sam vam spomenuo da postoji potencijalna opasnost s tim ekstremnim navijačkim grupama. Ako ne bude bilo, ako procenite da je suviše opasno, zar vi time ne dajete njima za pravo da prete tim nasiljem i da sprečavaju nekoga da održi, recimo, obično sučetnju? Ne, ali pitam sad vas. Možda za to, kad to kažete na takav način. Pri tome takva odluka nije doneta. Ali ja vas pitam jednu stvar. A izvinite, mi kažemo možemo da kontrolišemo sve. I izvedemo silu, izvedemo 5-6 hiljada ljudi do zuba naoruženih. I neko strada. Ja vas pitam, hoćete li sutra da kažete da smo Dačić i ja ili bilo ko drugi krivi za život tog lica? Hoćete. A ako postoji neposredna odgovornost u tome da su neke mere loše sprovedene, da je neko prekršio pravila i slično, da, hoćemo. Ma nemojte. Ali ako tražili su ljudi ostavku Šutanovca kad je poginuo vojnik, tražili su moju ostavku posle 3 dana kad sam bio ministar zato što je poginuo vojnik na razminiravanju. Znate, vojnici ginu. Ali tu se utvrdi neposredna odgovornost i zna se ko je kriv. Ne mora da bude kriv ministar ukoliko ministar zaista nije nešto sprovodio. Ali ovde govorimo o drugim... Ja ne mislim samo da je pitanje nečije krivice tu. Mislim da je pitanje nečije i moralne odgovornosti da li želite i smete u tako nečemu da učestvujete. Dakle, mi odluku nemamo, ni za ni protiv. Mislim, nemam ništa protiv tih ljudi, ni jednu reč nikada niste čuli od mene. Mislim da je važno da poštujemo pravo različitosti. Meni niko ne smeta da li ću se pridružim, da, neću. Da, možda i boriti se protiv nasilja, ali tako? I neki put je potrebno i tom nasilju odgovoriti na čvrst način. Uzeo sam ovaj primer koji prosto se svake godine ponavlja, ali ima i drugih primera. Dobro, gospodin Stanović, razumeo sam vašu poruku. Odgovorit ćemo na čvrst način. Nemojte zbog mene. Ubedili ste me. Ali prosto vas pitam. Vaša argumentacija je bila jača od moje. Ne bih se usudio da preuzmem toliku odgovornost, ali... Lako vam je kad treba neko drugi da je preuzme. Pa zato donosite sudove bez problema. Razumeo sam vašu argumentaciju. Navijači postoje zbog sporta, ali nisu navijači... Što ste navali na navijače? Ne, pitam vas sad nešto drugo. Pitam vas za sportske klubove. Pitam vas sad za sve one navijače koji zaista uživaju u sportu i vole da dolaze na fudbalske ili košarkaške utakmice upravo zbog toga da bi gledali lep sport. Klubovi su, ti veliki klubovi su neuspešni ne samo sportski, kada se recimo radi u Evropi, nego i poslovno. I sad da vas pitam navijački brutalno, ako mi to dopustite. Hoćete li prodati Zvezdu? Neću prodati ja ništa, niti je to moje. Ako me pitate da li sam... Pitao sam vas metaforički. Da li sam za nešto da bude zdravo ili da bude bolesno i da umire polagano, ali sigurno,
Ja sam za to da nešto bude zdravo. Da bude čisto, jasno i zdravo. Ja sam za to da se izvrši privatizacija i ne krijem se ni iza koga, iako znam da su svi navijači ili većina navijača protiv toga, i Partizana i Zvezde. Evo, ja sam za. Ja sam na tom severu proveo ne znam koliko godina kao mladić. Ja sam za privatizaciju zato što, znate, Zvezda se urušava, Partizan se urušava, tu nema biznisa, to su udruženja građana u kojima je uvek rukovodstvima ili delu rukovodstava lepo, što se neretko troše državne pare na različite načine. Ne zaboravite i to što je sa Gazpromom postignuto, postigla je država. To što vam EPS da 800.000 evra, to vam je dala država. Mi trošimo milione evra na te klubove, a što da trošimo kad mi možemo da zaradimo od njih? Da dovedemo nekoga ko će da napravi dobar biznis, ko će umeti da napravi dobar posao, profit za sebe, ko će na stadione, hoću da odem na stadion, da imam tri hodine, nađem tri sladoleda, četiri kolača, uživam, gledam fudbal. A zašto je to sad nemoguće da se napravi? Recimo, ja vas pitam zašto je nemoguće. Zato što je mala zarada za nekoga ko nema interes da malo zarađuje, nego razmišlja, nije moje, baš me briga, hoću da zaradim na transferima mnogo, a uglavnom gubimo i svake godine su sve veći i veći gubici. Ja vas pitam, može li neko racionalno da mi objasni šta je to što je protiv, šta je to što bi mogao da bude argument protiv privatizacije? Čuo sam nekoga, jednog mog prijatelja na televiziji Pink je rekao, ja sam protiv toga, ja ne mogu da navijam za privatni klub. Pa čekajte, kako mogu navijati u Barceloni, kako mogu navijati u Realu? To nisu privatni klubovi, to su klubovi koji pripadaju navijači. U Manchester United je privatni klub. Ali o tome se radi, to je jedan model su Barcelona Real, znači španski model, drugi model je engleski model. Vi sprovedite kakav god hoćete model, vlasnik se zna, a ovde se vlasnik ne zna. I ovde se ne zna ni ko upravlja klubovima, ni drugo. Osim što znam da država mora da odvaja pare. Jer ako država ne odvoji pare, onda ću ja vama kao Partizanovom navijaču da budem kriv što nije dovoljno para došlo u Partizan, ili će Dačić da bude kriv Zvezdinim navijačima, ni jedan, ni drugi, ni krivi, ni dužni za bilo šta od toga. A što da vam dajemo pare? I jednima i drugima. A što kad možemo da uzmemo pare? Za državu da uzmemo. I sigurni ste da ta privatizacija za neku godinu neće biti u spisku nekih spornih privatizacija? Siguran sam da ako je ne izvedemo, potpuno sam siguran da više ništa neće moći da spase ni Zvezdu ni Partizan. Ali nemam nikakav problem. Znate, ja kad sam govorio o bolnim rezovima u Srbiji i o stvarima u kojima mora da se menja svest, ja sam znao na šta ću da naiđem. Šta god da sam rekao, vi biste rekli suprotno. Da sam rekao ono drugo, vi biste mi rekli da ste za privatizaciju. E tako je to u Srbiji danas. Stvarno, ponekad novinari to moraju tako da radi. Da, govorite o tome. Pa, pogotovo kad ste vi u pitanju. Ali je to, ja to vama. Hvala. Dakle, to je suština je u tome da, znate, ja mislim da naš cilj mora da bude stvaranje zdravih firmi, zdravih preduzeća, zdravih sistema. Ako vi mislite da nešto ovako teško obolelo, kao što su fudbalski klubovi Zvezda i Partizan, koji su veliki brendovi, imaju ogroman broj navijača, može da opstane na ovakav način, ja vam kažem, lažu vas. Svi koji vam to kažu. Lažu vas i mnogo vas lažu. I sve navijače, a mislim da po ovim istraživanjima koje sam gledao Zvezda i Partizan imaju 91,5% navijača u Srbiji. Dakle, 92% tih ljudi u Srbiji, da kažem, da to nije istina. Zvezda i Partizan ne mogu da opstanu ukoliko ne budu privatizovani. I ako neki srpski tajkun legalno kupi Zvezdu ili Partizan, odnosno Zvezdu dozem, pošto ste navijač, hoćete li ići na utakmice? Kao što sam išao da sad ne idem često, ali kad imam priliku, podrazumeva se. Kogod kupi legalno, kogod uloži novac, kogod od toga napravi dobar i uspešan, ko napravi dobar tim za dobar klub, podrazumeva se i na Zvezdinu i na Partizanu. Dobro, on kad kupi, on ne mora da pravi dobar tim. To je sad njegov, može da radi šta god hoće, kao što radi sa drugim firmama. Izvinite, a šta će da radi? Mi ćemo ga ograničiti za zemljište i reći ćemo da zemljište ne može da otuđi. Ne, u redu je to, ali nemojte mene da pitate, budući da je predsednik Nikolić danas je isto to pitao, kako to neko kupuje rudnike, recimo, po Srbiji i onda sa njima ništa ne radi ili kako kupuje fabrike sa kojima onda ništa ne radi. Ja ću da vam kažem zašto ne rade. Velika je razlika. To kupi neko zato što mu to služi da uzme dodatne kredite, zato što onda može da uzima
na osnovu tih rudnika uzima dodatne garancije, ne bi li uzeo novih 35-37 miliona evra i da tih 35-37 miliona evra ne bi vratio. Znao je predsednik Nikolić odgovor na to. I to ćete sprečiti ne samo kod Zvezde i Partizana, nego kod ostalih. Podrazumeva se. Kada će započeti pregovori o priključenju sa Evropskom unijom? Imate li vi neku precizniju informaciju? Do kraja januara svakako. Jeste li tu pesimista ili optimista? Kad Tanja Miščević kaže da pregovori sa Evropskom unijom mogu da teku mnogo brže nego što se sada misli, da li se tad budi onaj pesimista u vama koji kaže pa nisam baš siguran ili ste tu malo bolje volje? Ja sam uvek pesimista po prirodi, ali mi je drago da je Tanja optimista i uveren sam da će ona to dobro i uspešno da gura. Mi ćemo pomagati koliko god možemo i važnim i ne uvek lakim odlukama, ali to su naše obaveze i mi to moramo da završavamo i istovremeno se bavimo unutrašnjim reformama koje će nam takođe omogućavati brže približavanje Evropskoj uniji. Mislim da mi moramo sebi da kažemo da li 2020. ili 2027. govorimo o realnim datumima. Ja mislim da naš cilj mora biti 2020. ulazak u Evropsku uniju. Pre toga ćemo nam se mnogo toga omogućiti. Možda da probamo i pre toga, ali ja govorim o onome što su poslednji, što bi trebalo da bude naš poslednje vreme za ulazak Srbije u Evropsku uniju i mislim da to možemo da postignemo. Ostalom, pogledajte koliko Hrvatska ima koristi od članstva u Evropskoj uniji. To prosto nije za porediti u odnosu na našu zemlju. A kako ćete vi meriti, recimo, u narednom periodu uspešnost ove vlade, da se vrati malo na početak i kako će građani moći da procene da li se ide u dobrom pravcu? Da li ćete se zadovoljiti samo da igra bude dobra, kao što je recimo u slučaju selektora Mihajlovića, ili ćete tražiti konkretne rezultate? Ja veoma poštujem i gospodina Mihajlovića i mnoge druge, ali mene interesuje samo rezultat. Ali ponekad rezultat kratkoročno može da bude dobar, ali dugoročno može da napravi velike probleme. Mene pre svega interesuje dugoročni rezultat. I zato ćemo se posvetiti tome što će značiti povlačenje, da vašu metaforu iskoristimo na 16 terac, ali ćemo čekati da iskontradamo gol. Što znači, sprovodit ćemo bolne, teške rezove, branit ćemo se teško, ali ćemo postići gol, a onda pokušati i drugi i treći. I vršiti smenu generacija, što već sad radite. Da ostanemo u tim metaforama, niste išli na fudbalsku utakmicu sa Hrvatskom, iako ste bili čest gost na stadionima kad ste bili mlađi, ali da li ćete ići na teniski duel sa Kanadom? Neću, iako, zato što imam teške dane. Petak i subotu pre svega i nedelja mi nije laka, ali petak i subota su mi, mislim, 14 sati zauzeti. Već tako da neću imati vremena, ali želim svu sreću našim teniserima i uveren sam u njihov uspeh. Uveren sam da će još jedan put pokazati koliko su bolji od svih nas. Novak Đoković, koji je inače veoma oprezan kada je politika u pitanju, pohvalio izbor Vanje Udovičića za ministra sporta, posebno zato što ste ga vi predložili, istakavši da vas vidi kao sposobnog čoveka. Vi ste na to odgovorili da vam taj kompliment predstavlja i čast i teret. Zašto? Zato što je došao čovjeka koji ne daje lako takve izjave, nije ih nikada davao. Zato što je došao čovjeka ogromne odgovornosti, čovjeka koji je, mogli ste da vidite kakva je psiha tog mladića i u meču sa Nadalom. Mogli ste da vidite to bezbroj puta, da vidite kolika je njegova ljubav i odgovornost prema otadžbini. I to je za mene teret, zato što sam ja svakako mali čovjek u odnosu na njega i nadam se da ću uvek imati i pored svih napada kroz koje čak i on neretko prolazi, što ne mogu da znam, iako je naš najveći sportista svih vremena, nesumnjivo, možda nije doneo toliko medalja sa olimpijada i svetskih prvenstava, ali nesumnjivo čovjek koji je doprinao apsolutno najviše u srpskoj istoriji. Drugačija vrsta sporta, da. Apsolutno najviše doprineo promociji Srbije i ugledu Srbije u svetu. Dakle, kada tako nešto čujete, onda osjećate još veću odgovornost i plašite se da i njega, a i ostale ljude ne razočarate. I ja nisam neko ko je trčao da se slika sa gospodinom Đokovićem. Nikada to nisam uradio. To inače ne radim. Želim mu svu sreću.
Želimo da bude onako jak kakav je uvek bio, a ja ću se truditi da ne budem apsolutno slab i da ga ne razočaram u smislu onoga što treba se uraditi za Srbiju. Gospodine Vučiću, uprkos vašim sumnjama, želim vam puno uspeha u radu budućem, naravno duži život kad smo bili kod one teme oko toga o političkoj i drugoj sudbini. Hvala što ste bili gost javnog medijskog servisa. Ja želim vama sve najbolje i da diktaturu što češće pominjete da bi ljudi shvatili koliko nije istina. Hvala gospodine Vučiću, poštovani gledalci, gledali ste Reč na reč sa Aleksandrom Vučićem. Ostanite uz RTS.